Alo? Dobar dan, ponovo Marijana na vezi. Sad sam se konsultovala sa direktorom, ne može ovako na ovaj način. Morate prvo danas odmah hitno da uplatite, znači 920 dinara, da legne njemu na račun i ja ću da vidim uplatnicu, on će vama vratiti radio kad ja dobijem povratnu informaciju. Znači ako 920 dinara toliko je platio sa sve poštarinom. Pa poštarina koliko radio? 500 dinara ovo i 450 dinara poštarina. Da, bome, toliko je platio. Evo imam uplatnicu, mogu da vam pošaljem i uplatnicu, sve ćete videti. Znači upišite samo, molim vas, njegov žiro račun na koji ćete tekući. Samo trenutak. Morate odmah da odete do pošte jer po članu 112 za prevaru mnogo ćete nadrljati. Nije tako ispalo, on je gledao šta je uzimao, na primjer. Pa, znate šta, on je gledao, ali evo da ono mi je snimak, ja vidim kao radio radi, a vi ste samo to snimili koliko malo radi, on u stvari radi malo pa prestani, više ne radi uopšte, pa malo radi pa tako. Ne može tako. Dajte mi žiro račun da vidim. 115. Alo? A čujete? Čujem. 115. 115. 0381. 0381. 63. Kako? 6 pa 3. A 63? 1946. 1946. 397. 397. 09. 09. Pod imenom i prezimenom. Tako, idite odmah u poštu, platite da legne, odmah će leći račun, on će vam vratiti radio i nema problema. Dobro. Tako, prijatno. Prijatno. Pa znaš kome si slao? Halo? Ja sam ponovo. Da, kažete. Samo da pitam, koliko rekoste, 920? 920, da. Dobro, hvala. On će vam poslati čim bude uplata. Važi, hvala. Ali morate sada odmah da odete do pošte, banke ili bilo gde. Tako. Dobro, važi. Policija, imamo hitan slučaj. Važi, tako, prijatno. Prijatno. Halo? Alo, ja opet da se javim. Aha, recite. Ja sam uplatio. Dobro. Uplatio sam jedno i drugo. Sad ako mi šalje radio da ne plaćam ponovo poštarinu, ja. Pa morat ćete da platite poštarinu. Onda ga nemoj šaljete. Da ga ne šaljemo, nećete? Ne treba mi. Dobro, ovaj razgovor je snimljen tako da nemate prava više, znači morate još jednom da potvrdite, nećete radio. Neću radio i gotovo. Dobro. Ajde, tako. Tako, prijatno. Prijatno.